rođen sam u Somboru. Tako da sam ja rođeni Somborac koji je najmanje živeo ovde. Ali ja volim Sombor, to je moje mesto, moj grad. Poznavao sam lično Milan Konjovića, koga sam zvao Čeka Milane, a on mene zvao Mali. Nikad mi nije znao ime. A ja pošto trčim od kuće, pa idem Parijskom ulicom, a on kaže, ej Mali, opet trčiš. A on sedi i pije špricere u Bačkoj kafani. Lepa uspomena moja, velikog slikara. Još u Somboru ja sam video jednog momka na filmu koji je mene totalno povukao, to je bio James Dean. Kad sam ja pričao da ću jednog dana ići u Hollywood, neki naši ljudi su se ismejavali. Da bi nešto uradio, moraš misliti na brzo. Ja se nisam plašio. Ja sam uvijek znao, ne može taj James Dean da bude drugačiji od mene. I ja sam hteo da idem u najveću školu na svetu. Najpoznatiju, u stvari. I ja odem. Ja nisam znao za ovoga Bošnjaka. Da je prorekao da će Hollywood doći u Sombor i ja sam ga prvi doveo kao Somborac i meni to prija. Lepo kad dođem ovde, kad se šetam u ovim ulicama kojima sam trčao i Sombor je sada još lepši nego što je bio. Svi znaju za Sombor što se tiče mog društva. Svi. I ja tamo i kažem na televiziji i svakde. Sombor, Sombor, Sombor.